Bes je emocija usko povezana sa ljutnjom i javlja se vrlo rano u razvoju između 3. i 6. meseca života. Svako nekada iskusi osjećanje besa i to je potpuno normalna reakcija. Bes postaje problem onda kada postane destruktivan po nas same, kao i ljude iz naše okoline. Postoje različiti okidači za bes kod dece. Mislim da upravo nerazumevanje danas dečijeg nekog sveta u kojem oni danas odrastaju. Možda je jedan od razloga zbog čega dolazi do tih situacija, da kažemo, u kojima su oni besni i neprepoznavanje šta je to što u njima izaziva bes. Kada osoba reaguje besom, često i intenzivno govorimo o problemima kontrole besa. Kako da nezdrav bes pretvorite u zdravu ljutnju, jedno je od pitanja kojima su se bavili edukatori i polaznici radionice o kontroli besa na dečijem odeljenju Novopazovačke biblioteke Petar Petrović Njegoš. Mora se raditi kroz neke vežbe svakodnevno na sebi, prosto se mora ta situacija, da kažemo, ili okidač na neki način shvatiti šta je, onda shvatiti šta je uverenje koje stoji iza toga i promeniti to u korisno razmišljanje i onda nećemo doći do besa. Tinejdžeri koji imaju probleme sa obuzdavanjem besa mogu iskusiti ozbiljne posledice. Naučili smo kako da razlikujemo ljutnju od besa i kako da je time kontrolišemo. Atmosfera je bila prijatna, uvažavala su se mišljenja svih nas i stvarno je bilo lepo. Šta tebi lično smeta pa izazove tvoj bes da budeš ljuta i besna? Kad me neko vređa i omalažava. Naučio sam novo i kako da kontrolišem bes, da ga promenim u ljutnju i eto, bilo mi je lepo, naučio sam nešto novo. Znači ima situacija u kojima si ti besan? Da. Zbog čega? Pa obično zbog nervoze i tako kad me neko namerno provocira. Ima li neko ko te posebno provocira? Ne bih se to ne. Dok neki adolescenti svoj bes iskazuju verbalno, drugi umeju da postanu i fizički agresivni. Važno je da dete priča o svojim osjećanjima i da bes, ukoliko ga ima, izrazi primereno.